Spektakularno polufinale, 10 izvanrednih talenata, žestoka borba, vrhunski nastupi, teške odluke. Kojih 5 takmičarki će zasijati najsjajnije i zaslužiti mesto u finalu? Proslava važnih datuma, uzbuđenje, nezaboravni trenuci, radost, toplina i najdublje emocije u trećoj epizodi show programa koji je osvojio vaša srca. Pobedila je vaša haljina. Evo ide nevjeska, prelepa je zaista. Mislim da je kuma pod stresom jer je rekla da će do naše svadbe smršati i naći muža. Čekaj, malo natapne slobodno. To su sve videsi. Izgledala si kao da si izašla na svoj koncert i da te ovde čeka 10.000 ljudi koji će zajedno s tobom da pevaju glas tvoju pesmu. Sreda od 23, samo na Pink televiziji. Pevaj sa mnom. Ali čekajte, pa ja još nisam smršala. A nisam našla ni kuma.